udari mi, promaši ga i opet gađa. Veliki to to. Masko? Hm? Ne znam. Nije mnogo, nije ni malo. Morelo. Sprem. Sprem. Sedi Giga, pored ceke. Angelina, sedi pored nje i drži je. Snimam. Emo, jaka je riba, nemoj. Drži vidu. Sedi pored nje i drži je. Angelina, pored, tamo, pored nje. I drži je da ne padne u vodu slučajno. Pusti.